nama je Danijela Todorović. Dobar dan, Danijela. Dobar dan, Jovana. Vi ste prošli kroz nešto, sad će svi da se čude, ali mislim da nije tačno da nismo bar dva puta u životu čuli, da neko iz ljubavi uđe u brak, da se iz braka rodi dete i da se postavi jedno od najodvratnijih pitanja u trudnoći i sa bebom, a to je čije je dete. Gde ste vi upoznali vašeg supruga? Na proslavi njegovog rođendana. I jeste počeli da se zabavljate, ali prošlo neko vreme da kaže čovjek da ste mogli... Počeli, tu smo se upoznali, počeli da se družimo i on je stvarno delovao kao jedan dobar momak, dobar drug. Ja sam se iz jedne sredine doselila u njegovu sredinu. Gde je to? Iz centra grada sam došla u Batajnicu. Na periferiju grada, tu sam sa roditeljima počela pravim kuću. I bukvalno nisam znala tu ljude, ni meštane, ni ti bilo koga. Upoznala sam ga na njegovom rođendanu, u jednom društvu. I on je rekao, ajde da se družimo, ne znaš nikog. Pa da pijemo kafu, da se eto, ne znaš nikog. I to je tako, družili smo se par meseci. Posledno pola godine, mi smo počeli da se zabavljamo. Gde je posle tri meseca našeg zabavljanja, on je mene pitao da se ja udam za njega. Ja naravno iz ljubavi. Koliko ste imali godina? 26. 25. Mada je on već imao jedan vanbračni brak iza sebe, jedno dete. To meni u tom trenutku nije davalo ništa zašto je to tako, niti sam puno pitala. Nije, ne ide, ne ide. Bože moj, ljudi se rastanu. Ali mi je bilo čudno vremenom što ja to dete nikada nisam videla, niti on pričao o svom... Pominjao ga, ali to dete nikada nije dolazilo u kuću. Niti je on imao nikakav kontakt sa tom njegovom nezakonitom suprugom. Jeste živjeli u zajednici? Živjela sam u njegove kući, da. Sami sa njim? Sa njegovom pokojnom bakom. Međutim, ja vremenom shvatam da je to porodica u kojoj dominira alkohol i kod njega i kod preminule bake. I da tu konflikti između njih nastaju u tom alkoholisanom stanju. Ja sam dete koje je odraslo u porodici, moj otac nikad nije pio, u ljubavi sam rasla, znači nikad moj otac nije digao ruku, no meni je to sve bilo strašno. Međutim, ja kad bi se umešala, dobijala sam ružne komentare, onda sam se sklanjala. Posle nekih 3,5 meseca ostala sam trudna i onda sam se usmerila na to. Međutim, on je krenuo da izlazi noću, odavao sa alkohol u lošem društvu, ja kao i svaka žena tom... Ali neko bio zaposlan od vas dvoja? Samo on. Samo on. I u tom alkoholisanom stanju kreću prvi šamari, zato što ja imam komentar kako te nije sramota da dođeš tako pijen. On mi udari šamar i ja te pitam kako te nije sramota da me udariš trudno sa nosim tvoje dete. To je njemu kao dobar dan, očigledno. Ali vama nije. Kažu da je prvi šamar najteži da se zauvek pamti. To je bio komentar pretpostavljeno na to zašto je pijan došao kući, kako ga nije sramote. Da, da, da. I šta treba da žena sa stomakom, sa bebom, trudna, teško da može zbog jednog šamara da napusti i brak i zajednicu i bez posla da ode gde? To su ogromni koraci koji se ne tiču više samo vas, već i toga kako će to dete rasti i biti vaspitavano. To je sad, nažalost, patrijarhalno vaspitanje moje i verovatno svih žena u ovoj Srbiji. Gde ćemo sa stomakom, kako će dete bez oca, gde ćemo bez posla. Gledala sam sigurnost u njemu, ali ja vidim da tu više nema sigurnosti. Ni za zdravlje, ni za mene, ni za dete. Međutim, ja kroz tu trudnoću više puta prokrvarim. Odlazim u bolnicu i ono što se dešava, meni je bilo u glavi samo da ja tu bebu donesem na svet, jer sam se zarad te bebe i porodica odrekla svega. Rodila sam ga zdravog, međutim, to dete vremenom zbog loših životnih uslova dobija astmu, bronhijalnu. Što znači loših životnih uslova? Vlaga, nedostatak, nekada vode, nekada struje. Novorođenče ne može da bude
u tako okrutnim uslovima. Odlazim povremeno kod roditelja. Kako oni reaguju na to? Jeste vi njima rekli za prvi šamar? Pretpostavljam ste u tom periodu bili bliski sa njima. Odlazak iz kuće je velika stvar. Često muči ljude nostalgija, patnje za porodicu. Za prvi šamar sam rekla, a za ono što kasnije sve sledi, nisam smela da pričam iz straha, ali sad moram hronološki da vam ispričam. Ja sam dva puta sam podnosila zahtev za razvod braka sa njim i dva put me je vraćao. Treći put, 2016. sam rekla ne, ali iz milion jednog razloga koji ću ja vama sada da kažem. 2004. rađam prvo dete, 2007. rađam drugo dete. Sa 32 godine, znači ja sam svo vreme ćutala, trpela, ajde da deca imaju roditelja, on me je vraćao, neću više, promenit ću se. A šta su roditelji rekli za prvi šamar? Da moram to da sasečem, ali s obzirom da sam sama birala, da sama moram da presečem.